Stavi Bona, samo potopi, zagrni trenerku. Tako, ko gospodin. I jabola, donje. I Dragana, gledaj, stid ga, gledaj ga, stid ga. Ajde, ubij. Ajde, donesi Bola nokta. Donesi Bola, nemoj mi živice kopa, ako se popenjem gore, bit ćete svuđe. Neka, uspije, evo ti hladne je, uspio. Vruće, ako ti je vruće. Pusti je sada, dobro je. Ostavi potopi Bola. Vruća, jel? Nije bilo. Pa uspio ako je rekla da je vruće. Stavit ćemo je ladno. Kaže da jes. Vruće. Evo ti je ladne, evo. Evo, sad je dobra. Ajde, stavi ti sam. Jesi stoli stavio? Malo je sad. Ajde, Sanka, sebi da... Ajde, probaj sada. Ajde stavi. Stavi jedno. Dobro. Sad je malo toplije, ali ima u mene auto još hladnije. Neka sama će za nas sad hladiti, ako more držati. Dobro je, Sale. Ti more držati, dobro je, more. Samo doći sam. A ja. Evo, nima obveza, ali sad. Ma i ja uživaj ko u spa ono me. Sanka, ja ću nokte otkidati. Ne možeš se iskidati. Krpa. Pa, šta će biti sramota ba? Ajde ti jedno. Stavi, moraš i staviti. Nemoj otkid tu. Da omeče. Stavi u vodu. Sanka, stavi. Uzmi onoga, stavi u vodu. Da omeči Bona. Da omeči, nemoj mi se tuda sada. Poprimila si kod ciganka se bojiš vode kad te ovaj voda. Od kad te on onaj... Ja ću tu... Ima veze, ne smije. Ne smeta nama, ne smeta tebi, uživaj Bola. Koja, ni moja majka ne može tako... Ja. Sol je treba da grize. A pola ti jednu nogu, ti si rekao, jednu ti jednu. Ne bi se negativno. Prijatelji moje, čere, kuvam, brate, ih razvije. Moje žene njima jedna, njima to bilo. Ma ja, drži šta te stavim. Drži, ometi se kruga, će ti donje da zasluži. Sad cijela šampona malo stavim. Ima za auto. Nema veze, uz auto. Boga ti kod ovo osjeti ovo od auta tvrđe. To. Ja, malo šampona, šampona. Evo ti ponuka, šampon. Evo ti ponuka, isti do toma. Evo sve dobro. Ima veze, malo. Gajko. Evo ti. Nema, stvari, nemoj. Freja, pričeka. A nije sad. A sad istreba ga Bola, zato što je džubre, bježi od njih, da se trudi i mora bježi od majke. Prvi ovo radi, brate, moj ti radi što sada ima, veze, evo. Ima veze, Boga ti vodi. I šampon. Evo stavio sam malo i šampona. Ma jem Bola. Jesam Boga, i šampona i neka Neka, malo neki to, jesi makar bez srce. No šmakaš se. Ima ona, nema može. Nek stoji, što više stoji, to može. Ujoj, Bola, masirate, mora se luda, Bola. Pa koji ti Ima puno upira, ja voli, masiraj, koga treba svako to to je radi. zarazno, brate. Koga, svako to radi. Ne. To je tako, a sada... Nisam imao ništa da je stavio.
bila. Možda se moj seli gore u Americi bilo. A nije, možda sam nego u takvim stvari. Nisam ovo gledao. Gdje ćeš gledat bola ovo, nema niđe. Samo kod nas. Daj sad da zapalim, aj. Samo kod Nema bola ni kod nas ako se ne potrudimo. Boga mi je to, Ovo je nova tabakera. Jabola, druga. Ne, Ovo je mislim, sada dobro, to, 30 jo, treća. popušili, Ja, nego i nova ovdje tabakera, 20 što dođe. kaže. Joj, ti dva, znači 50 cigara. Pojedi to, pa ćemo prijeći na djela. 50 cigara, da, kraj. Ti to postavi. 10. Biš ti još bolje. Nemoj noge. Nemoj, ne? Doj da vidiš test. Samo sekundu i odmah idi bola. Nemam vrat. Sekund, eto me. Daj vatre, da vidiš vamo situacije, brat. Onaj. Crveni križ radi sve dula, da vidiš. Čamba noktima po parketu, parket odšao, stavili se oni nokti, neki idemo nokte. Svi, jel? Svi po jedan, po dva. Jedan je hase. Svi krava da, ajde na autobus. Ćao majko. Gleda. Pomozite starijim dok možete, dok ste mladi. Zapravo da ne gremo uvijek za sad i peti. Pomozite starijim osobama u dobru i zlu. Kako se peru starijim osobnom? A brate, ti si je ufatio nekako nezgodno ona zacvilila. Vidit ćeš ti kako će to biti kad ti budeš podijeliti evo. Lajkovi će biti, bit će 11.000 lajkova. I ja budem. Bola, neće ti Dragan to raditi, samo ti Koka to može raditi. Pomoći da ti otkine nokte. Ti samo ne možeš dohvatiti, ne možeš se saviti do dole. Lako je na rukama. Lako je na rukama, otkin. Treba na nogama ja sam. Otkin, nek se samo... A ne možeš se saviti ti do... Kiselo je malo jabola. Ne možeš se saviti do... Ne možeš se saviti on ovako. Ne može. Znaš, vidit ćeš. Pa ti si ga brio mamlaze, Janču, ja sam staran, koja se sakrivo njegovom kičmom sam brio. Ja sam šulio na uli. Uli i svega, ništa ne mora odmeći. Ja sam stavio šampon. Ja stavim bodrazer u šampon i stavim šaku soli morske, one krupne. Ja sam krupne stavio. I plus kasnije, kad to meči imam onu turpiju. To turpiju, I samo mi treba ovaj dio. Ovaj donji dio. Ja, i peta. Malo pete, ali mi više mi kritično ovaj dio. I ovaj dio. Ispod palca. Ali meni ovaj dio. Gaziš tako. Kako bi ona meni to sredila, to je čudno. Ona volila to raditi, ja samo potrebno izvalim se gađija i ona bi to trljala na peškiru, sredila bi me ko bebama. To je bražer. Koliko imaš mašinicu kući? Cigare. Kupi mašinicu, bola, neš morate zavaljivat, bola, bez je cigare, bola. Njemu treba. 10 maraka, od 8 do 10. Ma evo zabavno se pije. Tri. Ona, Neka jedne. Moraš izvije, ali neka jedne. Sad ću ja ovo iskidati. Nokte. Sad ću ja nokte otkinuti. Evo uzeo sam ja. Neka. Evo da isputim ja cigar, nek se još one malo. Čuo, imam ja viška jednu. donio sam majicu da je samo onaj... I to more u kantu. Mertomin, hidroflorid. Hidroflorid. Vidiš kako su odmah znali da su neke obične za nešto. Bilo vola. Ja, a nema nikada, čim vidiš po obliku, Nisam htio po oblik. kontejneru, nije mi se A kontejner? Neku ukro torbicu Ja, i istrešao sve, uzeo samo novčanik. vidiš po njima, čim je 500, čim oblik vaki, da je to I nešto. bilo je i lišni. Male na križu, nešto male za- s križem, to su nešto je zajebano, znaš, čim su one male s križem.
O, gospodine, došlo si da koji Isus zapiremo noge. Pa ti počistio tamo sve, no? Nije čupa, nije čupa, Ko je? nije čupa. Kako čupa ti je bio s tobom, ba. Ko je uzeo? Ti si znao i buba. Ja, ovo nema što koji je znalo, bora je vama došlo, ba. Dvoje je samo znalo gdje je A znao ti je, ne, zovlo Sokivina, ne znam Sokivina. Nego se onaj naljutio u razredu što sam mu bacio robu. Ko? Onaj, Pip, Šta ću mu ja baciti? kar on bacio mi cijelu robu, ja ću njemu pokupiti. Ne vjerujem ja da je pio. Ja mu bacio. Ja, naljutio se kar on. Jebote, ba nekad ga ja vidim. Govorim ti ja, kar on mi je bacio robu, ja ću njegovu pokupiti. Ja bola šta će se evo bacat, bola, daj. Pa mislio sam ja, uzeo je kao da dvije majice donio meni jednu. Uzet ću ga ja. Sutra sam to znao, ovo ni ovo, moralo je to razglasi, bote. Buba rekao, ba. Punu onu vreću. Ovako, u force, nakon majica završila na kragnu, siva, sa zvjezdicom ovdje. Ostavili mi namjer